Skup na temu Nacionalna mreža sudija i tužilaca za primjenu standarda Evropskog suda za ljudska prava u Republici Srbiji održan je u Velikoj sali Višeg suda u Zrenjaninu. Skup ima za cilj da predstavi rad Nacionalne mreže i da doprinese zajedničkom razumevanju značaja primjene najviših standarda ljudskih prava u praksi, da se čuje šta sudije misle o ideji postojanja Nacionalne mreže i kako vide njen rad. Učesnici skupa bili su predstavnici Višeg i Osnovnog suda u Zrenjaninu, šef Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu, zamjenik direktora Pravosudne akademije, sudija Apelacionog suda u Novom Sadu i rukovodilac Odeljenja za dokumentaciono-informacioni centar. O pomenutoj temi nešto više je rekao Tobias Flesenkemper, šef Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu. Danas smo u Zrenjaninu da bismo razgovarali sa sudijama o Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima Saveta Evrope i to je sve zapravo se radi u kontekstu nedelje ljudskih prava. Takođe, ljudska i manjinska prava su osnova rada Saveta Evrope. Srbija je članica Saveta Evrope od 2003. godine i mi u Kancelariji Saveta Evrope zapravo u Beogradu sprovodimo mnoge programe vezane baš za ljudska i manjinska prava. Naravno, ljudska prava su za svakoga i ona važe svuda. Kada kažemo svuda, to znači i ovde, danas u Zrenjaninu, gde smo, dakle, u lokalnoj zajednici, na prvom mestu gde dođe do kršenja ljudskih prava, građani mogu da se obrate lokalnim sudovima. Mi smo upravo zato danas na ovom seminaru gde ćemo govoriti o ulozi sudija, kako onih na prvoj instanci, tako i na višim instancama, upravo o njihovoj ulozi u lokalnoj sredini kada se radi o standardima vezanim za ljudska prava. Naravno, ne treba sada da svaki slučaj vezan za kršenje ljudskih prava da završi pred sudom u Strasburu. Mi želimo da naše države članica, jedna od njih je i Srbija, dakle države članice Saveta Evrope, na prvoj instanci na lokalnom nivou rešavaju pitanja, odnosno slučajeve vezane za kršenje ljudskih prava. Naravno, ljudska prava su jednako važna danas kao što su i od uvek bila. Mi ove godine slavimo 70. godišnjicu od osnivanja Saveta Evrope, te smo izabrali slogan, ovaj koji upravo vidite na ovom panelu, naša prava, naše slobode, naša Evropa. Dakle, ljudska prava su zagarantovana, ali ona se mogu ostvarivati samo ako svi blisko jedni sa drugima sarađuju i ako se svakome garantuje sloboda. European citizens protecting the rights and freedoms of everyone. Bila je ovo prilika da se razmene iskustva i znanje između relevantnih stručnjaka i profesionalaca u svom poslu i da se definišu konkretni zaključci za unapređenje rada mreže, šta je sudijama potrebno i koji pristup je najbolje primeniti kako bi u svakodnevnom radu imali koristi.